Projekat Podrška lokalnom održivom razvoju kroz smanjenje siromaštva i ekonomsko osnaživanje nemačka humanitarna organizacija HELP sprovodi od marta ove godine na teritoriji 15 gradova i opština, među kojima je i Smederevo. Potpisivanjem ugovora sa još 25 korisnika, danas je u našem gradu realizovana i druga faza ovog projekta. Ja naravno svima vama želim uspešan rad i da ova sredstva upotrebite maksimalno i iskoristite, da pokrenete svoj biznis i naravno da taj biznis traje dugo godina. Na kraju smo 2012. godine, vama i vašim porodicama pre svega želim dobro zdravlje, kad ste zdravi sve možete. Želim vam dobru, uspešnu 2013. 14. i naredne godine i da se viđemo naravno u nekim boljim situacijama, boljim uslovima. Hvala vam što ste konkurisali, hvala vam što ste izrazili želju da sami sebi uz našu malu neku pomoć obezbedite egzistenciju i ova lokalna samouprava to zna da ceni. Retki su danas koji hoće sami da uđu u tešku bitku obezbeđivanja svoje sopstvene egzistencije. Naravno, veliku zahvalnost dugujemo HELP-u, jer u ovom programu 70% od iznosa koji ste vi svi zajedno dobili, prva grupa i vi sada, 70% novca je dao HELP, a 30% novca je dao grad Smederevo. Saradnja sa gradom Smederevom, kako je ovom prilikom istakla Aleksandra Brkić, predstavnica HELP-a, vrlo uspešno se sprovodi već više od 5 godina i za to vreme realizovali smo nekoliko projekata na obostrano zadovoljstvo. Želim da izrazim zahvalnost HELP-a gradu Smederevu na pomoći koju su nam do sada pokazali, pošto Smederevo ne samo da nam pruža podršku u realizaciji projekta, već i učestvuje u finansiranju projekata i ukupnoj vrednosti projekata koji su do sada u Smederevu realizovani, što je negde oko 1.240.000, Smederevo je ponelo jedan značajan teret od nekih 240.000 evra. Tako da im se zaista ovom prilikom ponovo zahvaljujemo na tome. A takođe bih želela da iskoristim ovu priliku da čestitam svim našim korisnicima koji su danas došli da potpišu ugovore, jer to što ste danas ovde znači da ste imali dobre poslovne ideje, znači da imate hrabrosti i sposobnosti da ih realizujete, a mi smo svi zajedno tu da vam u tome pomognemo. Osim opreme koju će nakon potpisivanja ovog ugovora i sprovedene tenderske procedure dobiti korisnici, za njih se, kako se čulo, biti organizovana i poslovna i stručna obuka kako bi se obezbedila održivost biznisa. Takođe, HELP će biti tu da svim korisnicima pruži svaku vrstu savetodavne pomoći. Potpisnici ugovora u Smederevu započeće ili unaprediti svoje poslove u oblasti ratarstva, stočarstva i voćarstva, uslužnih delatnosti poput ugostiteljstva, ali i zanatskih poput pekarstva, proizvodnje kuhinskog nameštaja ili izrade odeće. Ja sam Dragan Filić iz Smedereva, inače bavim se građevinom. Za ovaj program sam konkurisao da bi svoju delatnost mogao da obavljam što bolje i da sebi svoje porodice obezbedim bolju egzistenciju. Otvaram frizerski salon uz pomoć organizacije HELP i grada i vrlo sam zahvalna na toj pomoći. I te kako će mi značiti ova donacija? Mislim, sredstva su mi sasvim dovoljna da mogu da pokrenem taj posleć koji radim već neko vreme, ali mi je baš ta oprema bila problem, tako da mislim da će ovo biti baš ono kako treba. Svi korisnici ovog projekta su obavezni da prvo registruju svoje delatnosti, izvrše povraćaj u iznosu od 20% od vrednosti donirane opreme i pohađaju stručnu obuku. Očekuje se i da već u prvim danima nove 2013. godine ovi mali biznisi budu realizovani.